Podršku u lečenju Stefanu Subotiću, dečku iz Belegiša, pružili su i učenici pazovačkih osnovnih škola prodajnom izložbom radova, nastalih na dečijim opštinskim kolonijama koje organizuje osnovna škola Slobodan Savković u Starim Banovcima. Jako je lepo osjećaj, drago mi je što neko naše delo će da pomognu u dobrotvorne svrhe i što to ide u, da kažem, neke pametne stvari. Drago mi je što možemo na neki način makar da pomognemo tom dečaku. Ja baš volim da pomažem drugima i nekako da to meni, nadam se da bi drugi meni pomogli. Stvarno je prelepo što možemo nekome da pomognemo tim radovima i što to stvarno ide u nešto što je pametno i eto, njemu će značiti. Ovi mali umetnici pokazali su da su postali zreli ljudi i da razmišljaju kako i kome mogu da pomognu. Ovde ime sa poslednje tri likovne kolonije radova, neke smo zadržali, prosto da imamo neke u svojoj arhivi, a ima jedno sigurno bar 50-ak radova, a ima i radova koje su radili posle na likovnoj sekciji učenici i nadamo se da ćemo nešto i uraditi, da ćemo Stefanu pomoći. Početna cena je 200 dinara, a prodajna izložba Srcem za Stefana biće u školi u Starim Banovcima otvorena i narednih dana.